Razumem. Gavrilović? Jesi. Ovo neki starac? Molim? Što li starci počeli? Izgled? Do sad smo imali maloletički kriminal, sad još imamo i starački. Izvinite, ja ne čujem najbolje. Ti si, znači, taj. Gavrilović? Jeste. Rođen? Jesam. Šta jesam? Rođen. Pitam, kada si rođen, koje godine? A to? Paži ovako, kad je počurek došao do ralje. Od ralje ne može dalje. Ima i pesma o tome. Naši ga potarali nazad do drine, no, gonili. Zanimanje. Molim? Znaš šta znači zanimanje? Šta si do sad radio? Svašta. Svašta, sad se zanimam dominama. Bređam domine. Dobričiće, dobro, hajde. Jel čuješ ti mene? Hm? Aha. Čuješ, ja? E pa dobro. Zašto si ti ovog čoveka ugrizao za nos? Hm? Ovde piše da si mu odgrizao komad nosa. Kome? Ovome što je napisao prijavu protiv tebe. Čekaj, ja to ne mogu da vidim. Jeli, Boga, ti ne možeš da vidiš, ne možeš da čuješ, a grizeš, jel tako? Ama čime grizem, šta ti je? Pa zubima valjda, čime bi drugo? E, moj sudija, ja zubima mogu da zagrizem samo poparu i kačamak. Ne, napravili mene zubi, imam ja, ali džaba. Samo piktije ja mogu da sažvaćem, znaš, im zinem na prazeću plećku ili tako. Sve hoće da poispada. Ovo, šta je bre ovo, šta je ovo? Šta je? Čekaj, ti si Gavrilović Vlajko. Jeste, Trajko. Trajko? Trajko, što? Čekaj, nisi Vlajko. Ma i onda ti kakvi Vlajko, otkud Vlajko? Koga si ti prozvao? Vlajko Gavrilović. O, Bože, o, ljudi, pa otkud ti, pa šta ćeš ti u sudu? Pa svratio. O, ljudi Boži, o majko mila, šta sve neće da uđe kod grešnog risa? Svratio, je li tako? Svratio, vidim velika zgrada, ulaze ljudi. Kao na čamu, je li tako? Ja sam hteo da dođem u sud. Je, na kafu, je li tako? Može, kafa može. Nema ga. Sudija. Ja sam u stvari došao da izmenim testament, ako može. Ne može. Da isključim sina Gavrila. Čuješ li šta je govorio? Velika je raspikuća. Moje zorice, ja sutra idem na bolovanje. I sve što je meni od oca ostalo i što sam ja stekao, sve je to spljiskao, prodao, potrošio, decu ostavio bez ičega, dve banke nemaju. Čiča, ovo nije ostavinsko odeljenje. Ja sam bio najbogatiji čovek u Srezu, a sad kad umrem, pomeri se, Trajko. Da ne čuje đavo, kad umrem, u šta će da me sarane, u novine da me umotaju. Ovo je istražno odjeljenje za ubistva, pljačke, silovanje, ujede. Jeste, ja sam njemu ostavio pekaru, četvorospratnu zgradu, šest vinograda, tri placa, šumu, a šta on ostavlja sinu, šta? Šlempa u kanal, pojdu šrapu, kleća, aj, sve je spiskao, sve, ništa nije ostalo. Stigla kafa. O, hvala, sine. Pa sam teo da isključim sina Gavrila i da sve prenesem unucima. Ma koje sve? Šta da im preneseš kad ništa nije ostalo, deda? Ostalo, ostalo čup. Kakav čup? Pa čup. Pa kome treba prazan čup? Nije prazan, sudija, nije. Pun? Pun. Davno je Trajko video kuda sve ovo ide, pa napunio i zakopao. Čime? A šovi lopata i... Čime si ga napunio? Blagom, sudija. Blagom.